esej od stihova piše, njenom veličanstvu pesme. Puna kava i lepote ne stari. Starimo mi, dovode je do savršaja retki, iako je i savršenstvo upitno. U segmentima dana razmišlja se drugačije. Jogunasta je, neće u okove, preliva muca, ponekad i na rečima štedi, ume temom ili naslovom da grandiozi. Zna i da pametuje da ovo o njoj izrekoh u kafani, čita nam je bila u postredi, čak i da tako je, a nije, do zore ili dve, mamurvo k njom od strane aktera iščilio bi, zato jutrima kreće u znane i neznane nedodire. Ruku ljubim i šešir veličanstvu njenom skidam, jer pesma jeste zaklanjanje. Hvala.